Uoči Svetskog dana mentalnog zdravlja pitali smo Beograđane kako se nose sa trenutnom situacijom i šta najviše utiče na njih. Pogledajte šta su nam rekli. Kako podnosite sve što se trenutno dešava i šta najviše na vas utiče? Da li je to pandemija koronavirusa, politika? Jo, šta da vam kažem, sve utiče. Politika najviše, to mi je najteže pada ova politika koja se više ne zna kakva je, ni šta je. Niko je vodi, niko je ne vodi. Svi se izvlače na koronu, s druge strane je tenzija napravljena, tako da smo svi onako polubolesti. A kako se osjeća? Pa kao i svi drugi. Nemamo ovaj, čuvamo se koliko možemo, malo depresija nas spopada, ali dobro. Ne zanima me uopšte to toliko, ne pridajem značaja i živim svoj život. Možda pandemija, zato što negde su se naše navike životne mnogo promijenile. Tako da mislim da je to nešto što najviše utiče na sve nas. Na mene konkretno. Neki manjak slobode koji smo ranije imali. Hvala na iskrenosti svim našim sagovornicima u ovoj anketi. A prema statističkim podacima, svaka četvrta osoba u Srbiji je i pre korone bila pod uticajem nekog oblika depresije, a epidemija je ovo stanje samo pogoršala. O mentalnom zdravlju nacije i naporima da se ono poboljša. Danas za Probudi se govori doktorka Maša Vukčević-Marković, psiholog, naučna saradnica Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i direktorka organizacije PIN. Dobro jutro, Mašo. Mi smo se dogovorili pre razgovora da ćemo biti na Mašo i negde sa ljudima od kojih očekujemo da nam pomognu i zdravstveno treba, ja mislim, da budemo na ti, da ih doživimo kao svoje. Poslušali smo sada anketu. Ja se zahvalih na iskrenosti našim sagovornicima jer smo zaista čuli iskrene odgovore. Ja mislim da ovo može bude čak i reprezentativni uzorak. Nedostajalo je muškaraca, ja mislim, u anketi, ali starosno smo sve pokrili. Kažu naše sagovornice, svi smo polubolesni, depresija nas spopada, mnogo nedostaje nam druženja kojeg je bilo mnogo više pre same pandemije. Da li su negde vama ovi odgovori već uveliko poznati? Dobro jutro. Dobro jutro. Jesu poznati i ovo u velikoj meri odgovara nečemu što, ajde mogu da kažem, i privatno i profesionalno sam imala prilike da vidim u prethodnih godinu dana i malo jače. I mislim da su ova iskustva poznata i većini vaših gledalca. E sad ja moram samo da dodam da pored ovoga o čemu su pričali ljudi u anketi, da mi smo kroz jedan od projekata koje smo provodili u PIN-u, besplatna psihološka podrška ljudima koji su boleli od COVID-a ili su imali neke iskustva bliže sa COVID-om, također imali priliku da čujemo još nekim različitim iskustvima i ona uglavnom uključuje u krivicu, brigu, anksioznost, to da li smo dovoljno uradili, to kako možemo da pomognemo ljudima oko sebe i sebi. Ali ja moram da se osvrnem još jednu stvar iz vaše najave. Kada pričamo o tome koji procenat ljudi u Srbiji se suočava sa depresijom, to je jedno pitanje oko kog postoje različiti podaci. Pa sam hoću vas pitam, zato što smo mi, nažalost, uglavnom smo ovim temama pričali, uočili negde oko na sam 10. oktobar kada je Svetski dan mentalnog zdravlja, negde nas je cela ova situacija posle godinu i po dana i naterala da o tome pričamo češće i podsjećamo se, ja mislim da je Srbija prema nekim podacima i pre korone bila iznad svetskog proseka kada je reč o tim nekim statistikama koje su opšte dostupne kada je u pitanju broj ljudi koji pate od depresije. Pa hajde to da razjasnimo. Hajde, da. Ovako, pre svega to na koji način će se depresija meriti će u velikoj meri uticati na to kakvi će biti rezultati. I ja bih htjela da kažem da jedno od sad posljednjih istraživanja koje je finansirano od strane Fonda za nauku i sprovode Institut za mentalno zdravlje na čelu sa doktorkom profesorkom Nadjom Marić i također saradnicima sa Filozofskog fakulteta Odeljenja za psihologiju. To je istraživanje veliko, rađeno na reprezentativnom uzorku. Šta to znači? Da podaci koje se dobijaju na adekvatan način predstavljaju stvarno ono što se dešava u Srbiji. I ti procenti koji su oni dobili, ovo su preliminarni rezultati. Kompletni rezultati će biti početkom sljedeće godine. Ali kažu da je 5,7% ljudi u Srbiji u stvari ima neki oblik depresije. 5,7%? Tako je. I to su značajno manji procenti od ovih koje ste vi naveli. A da li je realan taj procent? Sad ću da kažem u čemu se radi. Jer većinom ljudi kada ispituju, u stvari se fokusiraju na to da li ste vi nekada imali neku tegobu koja je povezana na neki način sa depresijom. I to je ono što kažemo da je nekako u životu normalno, da postoje neki periodi krize kada se suočamo sa gubitkom, sa nekim povećanim stresom.
Kada na taj način procenjujemo, naravno će procenti biti veći, ali mislim da je i tu važno da se vodi računa o tome da se ne predstavljaju stvari alarmantno i senzacionalistički, zato što u trenutku kad već imamo pandemiju, već imamo neizvesnost, već imamo situaciju u kojoj nekako moramo da se nosimo sa stresom. Informacija poput svi smo na ivici nervnog sloma, neće mnogo da pomognu. Ne, sad, ja izvinjam što vas prekidam, ali dok vas slušam, tačno vidim kako moj mozak funkcioniše. Znači, Bože, prosti, ono, nek me zaobiđe korona, ali nek me zaobiđe i depresija, vidiš da svi upadaju tu depresiju. Da, jasno, samo hoću da kažem da u tom smislu je važno da se oslanjamo stvarno na naučne činjenice, podatke koje su dobijene istraživanjima, koje su metodološki rađene tako da stvarno možemo da se oslanjamo na podatke. I ja bih u tom smislu pozvala stvarno ljude da se i novinare da komuniciraju sa nadležnim institucijama koje se bave istraživanjima i u tom smislu da ne širimo paniku. E sad, postoji tu druga strana priče koja mislim da je takođe važna. Mislim da je odlično što se sve više priča o mentalnom zdravlju i što je nekako mentalno zdravlje zbog ove cijele situacije sa koronom došlo u stvari na neku agendu i došlo u fokus. I ja moram da kažem da mogu da razumem zašto je tema mentalnog zdravlja nekako malo skrajnuta. Jel ona stvarno nas udara u neku ideju o nama samima, zato što kada pričamo o fizičkom zdravlju i o fizičkim tegobama, mi to nekako nam je opipljivije, nekako nam imamo neki skener ili imamo neke rezultate krvi i nekako se u to lakše poveruje, dok takođe nam je malo i kulturološki postoji daj uzmi radi nešto sa sobom, što si lenja ili razmažena. Nisi depresivan, tebi je samo dosadno. Nisi tako je ili kakve su ti misli, takav ti je život i sve ostale stvari koje su... Kada neko ko se bavi poslom kojim se vi bavite, čuje rečenicu kakve su ti misli, takav ti je život. Da, ja razumem da to ide iz potrebe ljudi da stvari stave u svoju kontrolu, ali moram da kažem, to nije dobar način. Međutim, što sam htela da se vratim, da isto kao na način na koji tretiramo fizičko zdravlje, bilo bi dobro da tretiramo i mentalno zdravlje i da pokušamo da shvatimo da te gobe vezane za mentalno zdravlje su na vrlo sličan način žive i stvarne kao što su i te gobe vezane za fizičko zdravlje. I u tom smislu, isto bez širenja panike, ali stvarno treba sasloniti na podatke koji kažu da je, na primjer, suicid kod mladih prvi uzročnik smrtnosti, a da je depresija generalno drugi, kada gledamo globalno, razlog zdravstvenih tegoba kod ljudi. I da je negde procena da do 2030. godine će problemi u mentalnom zdravlju biti prvi razlog tegoba, uopšte zdravstvenih tegoba kod ljudi. Tako da je dobro što se bavimo. Što se bavimo ovom temom. I studija objavljena u medicinskom časopisu Lancet kaže depresija i anksioznost bile su učestalije u svetu tokom 2020. godine, a broj ozbiljnih slučajeva povećao se, ali broj ozbiljnih se povećao za 28% i 26%. I nekako smo svesni, ja mislim da nema tu sad ni nekog preteranog objašnjenja kako je sve ovo uticalo na nas. Šta tu se utiče? Znači, šta nam je pandemija donela? Neizvesnost, verovatno odsustvo perspektive, stalni strah neki od budućnosti, prebrojavamo se, dakle, šta ćemo, kako ćemo. Sad... I objektivne gubitke, moram to da kažem. Da. To je gubitke od toga da vam se razboljevaju i umiru ljudi, bliski ljudi, do toga da su ljudi ostali bez posla. Da je prosto to jeste... Situacija pandemije jeste donela rizike za mentalno zdravlje. To su okolnosti koje nepovoljno utiču na mentalno zdravlje. Ali i tu bih bila pažljiva zato što nekim, da kažem, trajnim i dugoročnim i ozbiljnim posljedicama po mentalno zdravlje uopšte nacije je prerano govoriti o tome. I mislim da ne treba da podcenimo da smo mi kao ljudi, što se kaže, žilavi. Imamo tu otpornost, fleksibilnost i snagu, tako da je to nešto što može delovati zaštitno u cijeloj ovoj situaciji. A pored toga, mislim da ono što je možda i najvažnije jeste da iskoristimo ovu situaciju pandemije, da ono što možemo unapredimo u samom sistemu. I ja mislim da je to možda najvažnija stvar koju, ajde, ako ćemo da gledamo šta bi potencijalno pozitivno mogla da donese situacija sa pandemijom, to bi bila situacija veće brige o mentalnom zdravlju. I ja bih htjela da kažem, ja stvarno sam u tom smislu optimistična, zato što su se desile, mnogo se inicijativa desilo u poslednje neko, sada već duže vreme, koje su bile fokusirane na mentalno zdravlje. Da li su te inicijative već dale neke rezultate? Jer pa, negde mi imamo malo, iskreno da vam kažem, i strah od toga. Jer, sad da se ne sklatim pogrešno, ali postoje ti neki trenuci kada je
popularno govoriti o određenim temama. I onda kada je o nečemu popularno govoriti, onda se pojavi i milion ljudi koji hoće to da iskoriste na neki način, da neku dobit prigrabe sebi. Da. Sad, da li je to financijska dobit, da li je to pažnja, da li je to broj lajkova, da li je to broj pregleda, razumate me o čemu da, govorim. Apsolutno. I sad negde zbog cele ove situacije, zato što ljudi jednostavno to googlaju, ili negde na tom internetu smo sami sa sobom, niko nam ne stoji iza leđa i smemo da izguglamo šta god, od onog šaljivog koliko sarmin sme da pojedemo, da mi ne bude loše do toga. Koja je dijagnoza? Nije mi dobro, osjećam se tako, tako, pospano, ne znam šta su sve dijagnoze, pričat ćemo i o tome. Da. Sad, evo, šta bih htjela da kažem u vezi sa tim. Da, inicijative koje su pokrenute, ja bih pokrenula nekoliko njih. Prvo je pokret za mentalno zdravlje, Pini tu, ko snivaš zajedno sa prostorom, inicijativom za tebe važno je, Caritasom Srbije, Hercom i Naumom. Šta je cilj tog pokreta? Da se državne institucije dodatno ohrabre i poguraju da u stvari primene program za zaštitu mentalnog zdravlja kojim imamo usvojen na nivou naše zemlje. Taj program se odnosi na period 2019. do 2026. godine. Pored toga ima inicijativu Pripazi na ton. Šta taj podrazumeva? Sad ću da vam kažem, da, zato što stvari imamo nekoliko, bih htjela da kažem zašto mislim da ima nade da će to nešto dugoročno da se desi. Imamo nade, da. Pored toga imamo inicijativu Pripazi na ton, koja se baš bavi time da se dodatno informišu novinari i sa tim kako da izveštavaju o problemu mentalnog zdravlja. To je isto nešto gdje treba stvarno biti pažljiv, da se napravi dodatna šteta. Također imamo pokret Nesalomivi, Hemofarm fondacija, Filozofski fakultet i Ministarstvo zdravlja, koji ima u okviru sebe mnogo toga. I ja mislim da su sve te razne inicijative u stvari dodatno pogurele Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, koje je organizovalo prvi društveni dijalog na temu mentalnog zdravlja. I meni je jako drago što se to desilo, zato što je taj društveni dijalog doveo do nekih preporuka koje su definisane, koje su vrlo srodne onim što već imamo definisano u programu za mentalno zdravlje Republike Srbije. I šta sad to znači? Mi imamo neka za sada mrtva slova na papiru, ali moram da kažem da je i nakon društvenog dijaloga nastavljena komunikacija sa Republičkom komisijom za mentalno zdravlje pri Ministarstvu zdravlja. Ta komunikacija dalje traje. I ono što je sada na nama da vidimo, to je da li ćemo kada za godinu dana se ponovo budemo videli, da li će se stvari stvarno pomeriti u tom strateškom smislu u pravcu koji postoji definisan. Dakle, postoji dovoljno znanja i struke u Srbiji koja je rekla evo šta su preporuke u skladu sa međunarodnim standardima, zakonom, pravo na zdravlje u krajnjem slučaju. U prvom možda slučaju. Tako da u tom smislu mi imamo definisane stvari i također mislim da imamo kritičnu masu sada osoba koje su uključene, koje su zainteresovane da se bave unapređenjem mentalnog zdravlja u Srbiji. Tako da ja verujem da to neće ostati mrtvo slovo na papiru. Imam još mnogo pitanja za vas, a nemam više vremena. Okay. Te preporuke u jednoj, dve rečenici, znači šta je osnovno, kako da ih opišemo? Šta se preporučuje? Kada govorimo o zaštiti mentalnog zdravlja, pa ja moram da ovdje razočaram da ne postoji to univerzalna formula koju mogla da se da nekome kako da sačuva mentalno zdravlje. Ono su neke generalne smernice, one su vrlo slične kao briga o fizičkom zdravlju i uključuju dovoljno sna, da se manje izlažemo stresu, da budemo okruženi ljudima koje volimo, sa kojima nam je dobro, dakle da radite stvari od kojih se osjećate dobro. Ali moram da i ovdje napravim paralelu sa fizičkim zdravljem. Bilo bi idealno da mi imamo sistem koji kaže šta, meni ako mi sada nije dobro psihički, isto kao fizički, ja probam malo sa vitaminima, čajima, odmorom, bliskim ljudima, pa ako to ne radi posao, onda se obratim svom lekaru, koji mene uputi na specijalistu koji mi da adekvatnu terapiju. Tako da, da bismo taj sistem izgradili, mi moramo da imamo zakon o psihoterapiji koji nemamo, da imamo standarde za licenciranje savjetodavno terapijskih usluga koje još uvek nemamo, ali napravljeni su prvi koraci, prva komunikacija državnih institucija, nevladinog sektora i pojedinaca koji su zainteresovani za temu. Ja stvarno mislim da ima nade da ćemo zaštitu mentalnog zdravlja u Srbiji dovesti na nivo na kom treba. A kako pomognemo sami sebi? Znači, kada, na primjer, ta osjećanja da smo neraspoloženi, nevoljni, da nam nije ni do čega, da hoćemo sve da ostavimo, da odem, da ležim, da čitam knjigu i gledam serije, kada ta osjećanja prelaze u nešto što već bi možda moglo da nas zabrine? Kada počnu da otežavaju svakodnevno funkcionisanje. I ako vidite da te tegobe traju dugo i da vas remete u bilo kom aspektu životnog funkcionisanja, to je u stvari signal da ne bi bilo potrebno da se obratite
stručnjaku. Sada i tu možemo da otvorimo temu koliko mi imamo stručnjaka na raspolaganju. To će nam biti posebna tema. A kako u toj početnoj fazi da sami sebi pomognemo, da ne dođemo do te situacije da nam je potrebna stručna pomoć, već kad vidimo da nešto, da nije nam ni do čega, kako možemo sami sebe da izvučemo? Moram opet da kažem, tu ne postoji jedinstvena formula. Ono što je važno jeste ulagati napor u one aktivnosti koje znate da vam inače prijaju, čak i kada nema dovoljno snage za to. I mislim da je, zašto je važno da imamo u vidu da nismo svi isti, da nam nisu potrebne iste stvari. Meni je odličan primer kada je tek krenula korona i kada su imali i lockdown i sve one mere koje su bile primenjivane. Ne znam da li se sećate, tada je krenuo onaj prvi talas, ajmo sada produktivnost, ajmo samo aktualizacija, pa sad novi jezici, pa joga, pa sve da se iskoristi to vreme. I to je naletelo na veliki otpor kod ljudi, zato što sa druge strane neko je rekao, pusti me, bukvalno nemam snage da preguram dan, a ne da sada učim nove veštine ili znanja, prosto treba mi samo da se odmorim, da imam vremena za sebe. I jako je važno da se razume da je jedna i druga reakcija kod ljudi prirodna i normalna. Prva nam negde vraća osjećaj kontrole, zato što ako je već sve neizvesno, ja na malo što mogu da utičem, mogu da utičem na to da bar ja sama sa sobom radim stvari od kojih se dobro osjećam. I to jeste neka reakcija na stres i traumu. Sa druge strane, reakcija pusti me da preležim dan je takođe vrlo adekvatna u trenutku kad procenjamo da nemam dovoljno kapaciteta da se nosim sa svim zahtevima koji su postavljeni pred mene. I jedna i druga reakcija, to je važno imati u vidu takođe, nisu nešto što ljudi biraju svesno. To se više dešava po automatizmu. I bilo bi dobro da vodimo samo računa da i u jednoj i u drugoj reakciji, što se kaže, ne ode to predaleko, pa da preraste u neko izmaranje sebe ili samo zanemarivanje. I to su trenuci kada i sami sebi, ali i bliskim ljudima treba da signaliziramo i da ih podržimo da potraže stručnu pomoć. Ja sam sad pod pritiskom jer moramo završiti moj razgovor, ali samo još jednu stvar da definišemo bukvalno u jednoj rečenici. Često čujemo savete, okružite se pozitivnim ljudima, izbegavajte oni koji se stalno žale, izbegavajte oni koji su negativni, oni crpe svu vašu energiju. Ako je taj neko negativni, moj kolega, prijatelj, devojka, sestra, brat, ja ga izbegavam, a on je negativan jer je u nekom problemu, šta nam govore? Mislim da su to različiti koncepti i mislim da poruka izbegavajte negativne ljude, negativni ljudi, koncept po sebi je prvo diskutabilan, treba ga definisati. Ali ja mislim da su te poruke izbegavajte negativne ljude, u stvari odnose, ne izbegavajte odnose koji vam uzimaju energiju, koji su toksični, koji su za vas destruktivni, u kojima nemate dovoljno poverenja i slobode, da se možda otvoreno priča o stvarima, da se možda poverenje koje se da nekako ne zloupotrebi. Mislim da se ta poruka više odnosi, ne izbegavajte odnose koji vas iscrpljuju sa osobama s kojima prosto stvari ne funkcionišu, se ne odnosi na to izbegavajte ljudi koji imaju te gobe. Samo da razjasnimo to. Hvala, najlepše bilo zadovoljstvo razgovarati Hvala sa vama na ovog nedeljnog jutra. Nadam se da je eto neki bar jednom gledaocu ili gledateljki značio ovaj razgovor. Ja učinili smo super stvar, vidimo se mi ponovo. Za godinu dana da vidimo gde smo. Nećemo. Drago mi smo završili sa osmehom ovu priču. Vidimo se mi sigurno pre 10. oktobra 2000. Vidite kako je neizvestan ovaj svet. Ko zna gde ćemo biti za godinu dana. Hvala vam najlepše.